Ok, društvo, sada je jedno stvarno upozorenje o onome što dolazi u AI-u i mislim da je ovo dosta opasna stvar. Ne znam koliko ste čuli, a verovatno jeste o agentima i faktički da će sada AI moći da uradi mnogo stvari za nas. Mi to zovemo agentic AI, drugim rečima agentski AI, nije ni bitno. A ono što je bitno da razumete je da mi tim agentima u stvari moramo da damo dostup do vitalnih stvari kao što su naš račun, e-mail, naš kompjuter, dostup do različitih softvera koje koristimo i tako dalje. Zašto? Da bi on, recimo, meni bukirao let i bukirao hotel i uradio sve ono što bi ja inače radio, on mora da ima pristup tome. Ja najiskrenije da vam kažem, verovatno ću morati da dam, ali i svi ćemo to morati, ali to nas pravi još ranljivijim do ovog sistema oko koji gradimo. Kada to se, da kažemo, neću da kažem otrgne kontrole, ja se nadam da se nikad to neće desiti, ali u svakog slučaju mi sve što imamo polako predajemo tim sistemima. Ljudi koji to budu koristili, stvarno njihov život će biti mnogo bolji, lakši, imaće više para, sve će biti bolje, ali ja samo hoću da kažem šta se dešava i da vas upozorim i da vi sami razmislite za sebe kako ćete da navigirate kroz budućnost. Zanima me vaše mišljenje, pustite ga dole u komentaru.